Ovu emisiju privodimo kraju sa džez muzikom. Milan Petrović kvartet, naši gosti ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. E, sad ti, Milane, lepo da predstaviš i ostatak članove kvarteta. Članovi kvarteta, s levom i desnom, gospodin Robert Gostinčar svira bas, Bogdan Zjelar, gospodin iz Novog Beograda, svira bubanj, gospodin iz Pančeva, njega zaista zanima to šta će biti sa mostom noćas, Lehil Nađ. E, vi ćete sačekati lepo pred kraj emisije, sve ćemo mi da ponovimo po ko zna koji put, za sve koji planiraju da idu na tu stranu. Noće s pančarskim, da. Tako je, tako je. Dobro, do sada, kažu, preko 200 nastupa ste imali. Jesu. Jeste očekivali uopšte, s obzirom koliko, 4 godine u ovom sastavu nastupa? Male su izmene bile u sastavu, nije svih 4 godine, ali to sve zavisi isključivo od nas, tako da koliko se potrudujemo, toliko će biti nastupa, tako da ja uvek kažem da je to nekih 10-20% onoga što mi inače pokušavamo da uradimo, tako da nadam se da će taj procenat u budućnosti biti veći, pre svega van Srbije, jer smo sad već dokazali da možemo da budemo internacionalni bend. Aj, dobro, svirate stvarno tu instrumentalni funk, blues, jazz, elementima popularne muzike, kažu trenutno najaktivniji bend na našoj jazz sceni. Jedan od najaktivnijih. Ima dosta bendova koji sviraju stalno. Mi smo jedan od njih i evo recimo večeras ćemo nastupiti u jazz bašti. To je mesto gde sviramo 2 puta mesečno. To je pored Brankovog mosta, jedan lep ambijent, početak u 10 sati. A sutra ćemo nastupiti u Sarajevskoj ulici, klub se zove Čoper. Imaće malo drugačiji nastup od uobičajenog, imaće jednu plesnu grupu sa nama, pa će to biti jako zanimljivo. 3 CD-a do sad, je li tako? Planira se... Dva, treći je već na kraju. Dobro. I još jedan live. Živi je treći. A studijski ćemo da napravimo kao četvrti. Radimo trenutno na njemu, negde na 9. smo temi. Znači negde, ja mislim, februar, mart idemo u studiju. To snimamo sa našim prijateljem iz Rijeke, Bruno Mičetićem, i mislim da će biti onako dosta zanimljivo, nama sigurno. Odlično, šta slušamo za kraj? Slušamo jednu od izabranih tema za live album, Toki Stem od Deva Brubek. Izvolite. Hvala. Milan Petrović, kvartet, svira ovog jutra. Thank you.
kvartet ovog jutra svirao za vas.